Došao. Hvala ti, bolje te našao. Ono što je svakako sjajno jeste da je Cartoon City od momenta kada je izašao, onako vrelo što se kaže, zaista zavredeo ozbiljnu pažnju publike i sada imamo i novo izdanje. Pa da, kada je izašlo to integralno izdanje krajem 2016. godine, bilo je u pitanju izdanje sa 7 priča na kojima je radilo 4 crtača, ja sam bio scenarista svih priča. I to izdanje je izašlo i na engleskom takođe, i u elektronskom i u štampanom obliku i tu smo dobili neke i strane recenzije i sve to. Međutim, od samog početka ta naslovna priča Cartoon City, po kojoj ceo album i nosi ime, je bila zamišljena kao zasebna celina i on se lepo uklopio u Cartoon City u ostale te priče, ali nama nekako Vitoroviću, crtaču i meni ostalo i dalje želja da dobijemo zasebno izdanje i da on funkcioniše i kao celina kako je bilo i nameravano. I tako da se to desilo ove godine, a onda smo usput imali priliku i da redizajniramo samo izdanje i da na zadnju koricu stavimo neke blurbove, odnosno isečke iz tih recenzija, što domaćih, što stranih, jer čisto i to daje nekom utisku o stripu, o težini svega toga što smo uradili i onome što je među vremenu smo postigli. Strip kultura je, ne znam da li je to zato što ja to ne pratim previše ili zato što na kraju krajeva uticajem i filmova i serije i svega ostalog, ali u momentu kada je izašao uopšte ovaj strip, masovno je to krenulo i počeli su ovi mlađi, što ja kažem, ne generacija Alana Forda, što se kaže, nego i ovi mlađi negde da kupuju, da se zanimaju, da pitaju tate i dede čak da li im je šta ostalo u podrumu, da li ima nešto toga i onda je nekako se sve to vratilo u šake, što ja volim da kažem. Pa jeste, 90. godine su napravili ogroman jaz u našoj toj kulturi čitalačkoj u pogledu stripa, a i mnogim drugim stvarima, ali strip je tu baš stradao onako generalno i tako da je trebalo dugo da se on podigne ponovo na noge i to se desilo zahvaljujući opet nekim entuzijastima i ljudima koji su osnivali izdavačke kuće, objavljivali i strane domaće stripove i naravno onima koji su uopšte stvarali stripove. Tako da se to stvarno u posljednjih nekoliko godina bitno promenilo i sada imamo uglavnom sva neka bitnija strana izdanja prevedena na srpski u prilično luksuznim izdanjima, a pojavljuje se polako i domaći strip, tako da to sve dolazi neko svoje mesto, iako je trebalo nekoliko decenija da se to normalizuje. I sad, koliko ste vi u našoj zemlji povezani jedni sa drugima? Koliko tu ima saradnje i da li postoji ta, zaista, što se kaže, birokratski, da li postoji ta scena? Udruženje ili kako to da se zove? Pa udruženja ima ih vjerojatno i više, ja nisam deo toga, nekako ta birokratija me nije nikad previše privlačila, mene zanima umetnost i da to radim, tako da nisam nešto previše uključen u to. E sad, scena postoji s jedne strane ona, ljudi koji rade ovde stripove i koji uglavnom rade samo zato što toliko žele da ne mogu da ne rade. Sa druge strane imamo brojne naše prvenstveno crtače koji rade za inostranstvo. I oni su svetske zvezde. Oni funkcionišu kao neko bilo ko iz Njujorka ili iz LA-a ili Čikaga ili nije ni bitno. Dakle, oni su svetske zvezde, oni idu na konvencije tamo. Imaju svoj pseudonim? Nemaju pseudonim, rade uglavnom, mislim, neko i da, neko ne, a rade po svojim imenom kako god, ali oni kad odu tamo na te konvencije, ljudi se s njima slikaju i to je podjednako kao da je došao tamo neki crtač iz bilo kog drugog kraja sveta, Francuske, Belgije ili šta već. Kao kod nas youtuberi danas, otprilike. Prilično su zvezde. I lepo toga zarađuju, tako da je to jedan deo te scene koja je ovde neprimetna, tako kažemo, jer mi od toga nemamo ništa. Tako da, zahvaljujući društvenim mrežama i svemu što danas olakšava tu saradnju, kontakt sa ljudima, uglavnom se svi znamo ili bar poznajemo i prepoznajemo koliko toliko, tako da to je to što se tiče te naše scene. E sad, bilo bi lepo kad bi nekad neko dao neke subvencije, država ili kogod, da ti ljudi mogu da rade stripove ovde, da zarade, možda bi se oni, uglavnom mislim, se zadovoljili sa mnogo manjim novcem nego što tamo zarađuju, ali da rade nešto ovde, ali to trenutno stvarno nije moguće jer ono od toga izdržavaju porodice, žive od toga što je opet fenomenalno da je moguće u Srbiji, pa čak i za inostranstvo. E sad, kad smo kod toga, ko je onda kritika svemu tome? Ko su ti kritičari koji će dati svoju recenziju ili ti sud ili kako god?
Pa kritika uvek je i najvažnija bila sama čitalačka publika. Dakle, to je ono što je meni najvažnije. Da li se to nekome ko to pročita dopada ili ne dopada, bilo da je on to našao slučajno ili da je negde čuo ovako kako mi pričamo o tome, pročitao neki intervju, video na Facebooku, dakle, to je ono što je najbitnije i ta informacija koju ti neko pošalje u inbox, koja je iskrena, koja ne mora bude ni ispeglana, mogu da budu progutana svako drugo slovo, dakle, ali to je ono što dolazi iz srca, bez ikakve namere, bez ikakve neke pozadine iza svega toga. A sa druge strane, naravno, postoje ozbiljni kritičari poput Nikole Dragomirovića koji piše za Nedeljnik Vreme, koji je nama napisao prvi blurb koji je bio i na onom integralnom izdanju, zatim mnogi, Ilija Bakić u Dnevniku, tako da u ozbiljnim magazinima ili novinama imamo ozbiljne ljude kojim se time bave na jako ozbiljan način. Tako da to je, opet imamo te neke dve strane, tako da jedna i druga su podjednako i bitne i kvalitetne. Željko, ali to znači, na primjer, da kritičar mora obavezno da se bavi stripom, da ima neko pređašnje iskustvo ili nekim drugim oblikom umetnosti, umetničkog stvaralaštva, slikarstva, kako gde, ili književnosti na kraju krajeva. To ima veze s tim, novinarstva na kraju. Da, pa za sam strip ne postoji škola, makar kod nas, ni za pravljenje stripova, tako da ne postoji ni za kritiku, ali ne postoji ni za književnu kritiku, na filološkom se ne školuju delom, možemo reći uvek, književni kritičari, ali za strip to stvarno ne postoji. Tako da to ljudi koji se bave tom kritikom su najrazličitijih profesija i školovanja u stvari i prvenstveno su ljubitelji stripa i neko ko ume da pronikne u suštinu stvari i da o tome piše. Tako da, to je otprilike... Na čemu su ti, hajde da krenemo te neke negacije, na čemu su ti recimo zamerali? Šta je ono što su oni smatrali da ti negdje treba da promeniš kada je ovaj prvenac u pitanju? Pa, meni je sad teško da ti odgovorim na to pitanje, jer u pogledu Cartoon City-a stvarno nisam naišao na neke zamerke. Jako puno je bilo kritika, to se može vrlo lako proveriti, dakle, na Google-u, Cartoon City strip i sve što treba, dakle, vidjet ćete da ne lažem, a ima jako puno utisaka i stvarno mi je drago zbog toga, jer ti ljudi koji čitaju strip, kažem opet, obični ljudi, obični čitaoci, oni su jako strogi i kritični. Stripovi na prvom mestu nisu ni jeftini, naročito ova neka luksuznija izdanja i tu se jako vodi računa šta se kupuje i bira se i onda za te pare koje damo želimo da dobijemo nešto dobro. Opet s druge strane kažem, toliko je stranih kvalitetnih stripova da moraš nekoga baš uporno i ubedljivo ubediti da treba kupi baš tvoj strip. I kad se to desi, da mu se to dopadne. Kažem, u ovom slučaju ja nisam naišao na nekoga ko je dao neku ozbiljniju primedbu. Naravno, možemo da kažemo da je to primedba. Mnogi su recimo rekli konkretno za ovu priču Cartoon City da je šteta što nije produžena, što nema nastavaka. To je dobro, da. Tako da kažemo, neka to bude primedba. I ono što je svakako, što su ljudi rekli, da ne podsjeća ni na šta od onoga što su već imali prilike da čitaju, dakle nema ono copy-paste momenta i negde to priča stvarno sama za sebe. Pa jeste, dakle, teško je i mnogi tu greše, i naši pisci, i ja sam u tome grešio sigurno, jer s jedne strane imamo taj neki srpski žanr, da kažem, u svemu, i u filmu, i u književnosti, i u stripu. S druge strane imamo taj neki strani, američki najčešće, ili italijanski, belgijski, francuski u stripu, i uglavnom se taj žanr prenosi tako copy-paste, kao model, a na njemu se ne radi puno, osim što se promene imena iz John u Petar ili Žan. Dakle, zavisi od države, tako da to je ono što su mnogi grešili, a to je logična greška, jer kada ti na nečem odrastaš, kada o tome razmišljaš, kada to dišeš, ti jednostavno počneš da se poistovećuješ i ti ne vidiš te stvari. Ja sam ovde pokušao da krenem od apsolutno srpske stvarnosti i realnosti, od konkretnog događaja, dakle, od pre nekoliko godina kad se u Srbiji rodilo ljubičasto tele i kad su svi pričali da li je to Milkina reklama
nama, da li je neki genetski inženjering, da li je neka podvala, da li je istina, šta već. I onda sam to nekako povezao kao krava, sveta životinja u Indiji, pa onda kao s druge strane Kina kao velika kontrasila, pa onda šta bi se desilo ako u jednom trenutku umru sve krave na svetu, osim te krave ljubičaste Milke, ko bi koga optužio, onda to dovodi do Trećeg svetskog rata i da dalje ne dužim, a opet naravno sve to počinje u Srbiji, kao što je počeo Prvi svetski rat, kao što je svaki rat na neki način bitniji počinjao ovde, tako da je počeo i Treći svetski rat. Nadamo se da neće. Ali uglavnom ratu izbijaju zbog manjih gluposti, tako da ni jedna krava... Ili zbog žena. Da, verovatno. Sad, sledeći, u stvari sad u četvrtak, 5. decembra, se dešava šta? U četvrtak 5. decembra u 18 časova u holu Centra za kulturu će biti izložba Carton City-a, dakle baš ovog naslova, a ne ostalih priča, i ujedno ćemo promovisati i ovo novo izdanje. Dakle, imali smo to prvo integralno izdanje sa 7 priča, sad imamo ovo sa jednom pričom i oni koji budu došli imaće priliku da dobiju besplatan primerak stripa, što je, mislim, lepo i, kažem, ovo je štampano prvenstveno u ograničenom tiražu, isključivo za promovisanje, nema ga u prodaji, možete nabaviti jedino preko nas, tako da je ta prilika odlična da neko dobije taj primerak stripa za sebe besplatno. A usput i da pogleda izložbu, popriča sa nama i sve što ide uz to. Pored svega toga, 7 dana kasnije je isto tako promocija u Osečini. U Osečini će biti promocija u okviru manifestacije Valjevskog sajma knjiga koji se širi, sad prelazi na Osečinu i tu će biti promocija, Luka Tripković predstavlja novi roman, ja predstavljam Carton City i ako se ne varam Nele Karalić predstavlja svoju knjigu. Dobra ekipa. Dobra ekipa za kratko vreme, onako nabijen program, tako da mislim da je to nešto što bi trebalo da zanima sve one iz nekog šireg kruga koji mogu da stignu tamo. Ko je više oduševljen ovim što si radio? Muškarci ili žene? Jer negde stripove obično vezujemo za muškarci, kao to dečaci vole kad su mali, a devojčice, sličice, salvete i ostalo. Pa i to mi je isto bio cilj da napravim strip za one koje ne čitaju stripove. Što ne znači da u njemu nema ništa od onoga što predstavlja strip kakav zamišljamo. Naprotiv, sve je tu, ali opet čini mi se taj neki senzibilitet, tako kažu i oni koji su čitali, da ne bude samo neka moja pusta želja, kažu da sam to uspeo i vidim i na sajmu knjiga, recimo opet smo iz godine u godinu već od 2016. pa sad već zaredom, promovišemo ga tamo na štandu i ljudi koji zastanu, gledaju taj strip, mnogi su ga kupili priznavši usput da ne čitaju stripove, ali da im to jako deluje sve zanimljivo i vizuelno. I uopšte i Vitorović kada je crtao taj strip, gledali smo da to ne bude klasičan crtež, da kadriranje u stripu bude više dizajnirano, da svaka strana nosi nešto upečatljivo i da ga ne na neki način prilagodimo tom savremenom trenutku, a da opet ništa ne izgubimo od onog klasičnog. Sad, svakako, kada je strip u pitanju, negde su društvene mreže na kraju krajeva i tebi doprinele da se priča proširi, ne samo kada si ti u pitanju, već i svi oni koji se bilo čime bave. Sad, koliko moramo, recimo, u Srbiji da delujemo i na kraju krajeva i kroz medije, da se malo više zna o svemu ovome? Pa mislim da mora bilo šta da se promoviše danas i nemoguće stok prodati ako nisi agresivan, jer i postoji 15, zašto bi kupio baš tvoj. Tako da društvene mreže su stvarno to olakšale i zbog te komunikacije, ako ništa, jer pre je bila jedina prilika da vidiš i upoznaš nekog autora koji ti drag bio, pisao prozu ili stripove ili šta god, da dođeš na neku promociju, salon stripa, sajam knjiga ili slično. Danas mu možeš, kao što ljudi uglavnom i čine, čim ti se nešto dopadne ili pročitaš, ti mu odmah pošalješ poruku, zdravo, pročitao sam i to je to. Tako da taj odnos, neki komunikacija, sve je to mnogo olakšano i to je stvarno bitno. Meni je stalo do tog kontakta sa čitaocima, uvek odgovaram na te poruke,
mnogi od tih fanova sam i upoznao, postao prijatelj s njima, nisu svi oni neki klinci ili neko ko samo jako ozbiljnih ljudi i sa doktoratima i dakle prevodilaca i razno raznih tu fela ima, tako da to je fascinantno. A to je karakteristično za stripove, jer nikad ne možeš da znaš ko te čita i uopšte ko čita stripove i to je vrlo teško pretpostaviti, jer to nešto kod nekoga ostane iz detinjstva, kod nekoga se javi kasnije, ali uglavnom ta ljubav kod koga se javi, ona traje zauvek i tako da uopšte ne možeš na osnovu neke pojavnosti zaključiti ko čita stripove. I moje pitanje, koje se logično i veže, nakon Cartoon City-a mislim da ti je vreme za novo delo, a ti na tome i radiš. Pa radim na tome, iskreno da kažem, u jednom trenutku, pošto smo Cartoon City, to integralno izdanje, spremali gotovo 10 godina, bio sam na ivici da odustanem od svega, jer je to jako naporno bilo, teško je sarađivati i sam sa sobom, a kamoli sa više ljudi i naravno kada od toga nema nekih naročitih prihoda ili je to sve neizvesno, tako da sam stvarno bio na ivici da odustanem od svega, osim ako mene neko ne priđe i kaže ja bih želeo da radim sa tobom strip. Što se baš i desilo. Ne baš tim rečima, ali naša afirmisana crtačica Elena Đorđević je stavila na svom Facebook profilu, eto vraćamo se opet do toga, kako bi volila da sarađuje na stripu sa nekim od naših proznih autora konkretno, koji imaju neko oformljeno ime i zamolila da joj se jave oni koji su zainteresovani. Javilo je se sigurno bar 15-ak njih, ona je odabrala nas dvojicu i počeo sam sa njom rad na jednom stripu. Ne bih nešto previše o tome otkrivao, ali radimo na tome i jako sam zadovoljan tom saradnjom, tako da ipak neću odustati. Željko, hvala ti najlepše na izdvojenom vremenu i hvala ti što vraćaš strip kulturu u naše ulice. Hvala tebi.